Dobro jutro. Nastavljamo sa nedeljom izazova. Danas na tapetu ruža. Ružo, da vidimo kako ćeš da spremiš lava kolač. I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. I kao što vidite, danas smo u malo drugačijem okruženju. Dakle, nedelja izazova je i danas je red na mene. Devojke iz mog ujata sama su me malo zaznale i dale mi da kuvam. A s obzirom da mislim da smo svi vrlo dobro svesni da ja jedva jaj imam da spremim, u problemu smo. Ali su bile dobre pa su mi dale da danas radim lava kolač. Da bi bio neki divan, predivan čokoladni kolač. Ja sam gledala njihov snimak i u jednom momentu sam već bila u fazonu i omajko, šta ako mi se skuva jaje. Ali, s obzirom da ćemo da se potrudimo da mi se jaje ne skuva, inače ja sam trenutno na detoksu, tako da ne mogu ni da jedem moj kolač. To jest, pa mi je izgovor da ga ne probam, ili ja naći mučano morati da ga probam, s obzirom da ja... Ne bih probala svoju hranu. Tako da ništa, danas spremamo lava kolač i ovo je epizoda Ne kuvajte sa ružicom, ali da, pridružit ću se izazovu i odraditi. Inače, u pijamama nisam da znate, ali kućna atmosfera ide za ovaj. Ništa, idemo na činjenice, sastojke, namirnice i ostalo. Dakle, je ovo presmešno. Od činjenica imamo malu činjenicu, jednu, drugu. Imamo malo veću činjenicu, imamo ovu ogromnu činjenicu. Sve ovom mutilicom za jaja, za penasto mućenje jaja, kako bi ove devojke rekla. Imamo jednu još veću činjenicu i još jedna. Od namirnice, treba će vam jaja. Mislim da je 4 komada, ali nisam sigurna, ostaću vam pravi recept dole, pustite me da šta pričam gluposti. Treba će vam, jel te, brašno. Treba će vam šećer. Treba će vam jedan maslac. Treba će vam cimet po želji. I trebat će vam, jel te šta, čokolada, crna, ja mislim da ovo crna jeste. I trebat će vam ove modlice, ovo su silikonske modlice, naroče nas nekog od sajta, ne sećam se iskreno. E sad, šta mama mi prvo radimo? Ti meni reći kad će vam dobro. Mislim, to što, ne, mi radimo zajedno, samo s mama neće se snima, tako će ona meni malo da pomaže, u tako mama. Sad ćemo da otupimo čokoladu i maslac. Mislim da je to sve. U koju to šepu ide? U činjenicu. U malu činjenicu uzimamo čokoladu, na celo čokoladu. I sad ćemo to onako da iseckamo, jel te? Sad izbolimo rukama. Ja ljudi, ja sam na desetku, ja ću da umiram. Ja ću bukvalno da umiram. Dakle, uzmemo venaš čokoladu i ja okukala mi majske. Ajde, na potak. I ništa. Uzmete i... I ovo da vidim. Maslac i ubacimo ga, tj. Stavimo ga ovdje sa čokoladom. Zajedno. Dakle, prvo morate malo da izvadite iz frižidera. Opa, bata, stavimo. Inače, prvo operete ruke, jel te? To idemo i u jednu činiju i sad ćemo ovo da stavimo da se pari. Trebamo brašno, nam treba što nam dođe 7 slupenih kašika brašna. To ide ovdje, ali tako? Ne. Pomešala sam činiju. Ovdje ide. Znači 7 kašika. Ja ne znam, znači ljudi. Pravih ili veliš? Pravih. Jel ovako? Može. Dobro, 1. Evo 2. 3. 3,5. 5, 6, 7. Dobro, ovo nam je brašno, jel te? I šećera nam treba 100 grama. To ide ovdje. To ide tu? Ili ovdje. Ovdje. Tu. Treba će nam 4 komada jaja. Ovo znam sama. Pazite da vam ne upadne ljuska u ovečnosti. Koja je meni, hvala Bogu, nije upala. Jer ja sam ne treba da ubacim ništa u ovo. Sad moramo da čekamo da se ohladi ovo čokolade. I dodajte im šećer. Pa dodajte im šećer, znači.
Nakon što smo stavili 4 jaja, pokušajte da je polomite ostatak, to je pod 1. A pod 2 umotite sve ovo ostalo penasto. To nemojte da radite po mogućstvu kao ja, pošto ćete da napravite glupost, ali dobro. E, sad znam kako je Sofi bilo dok je pevala. Mama, meni ovo nešto ne izgleda penasto. Pa moraš da se potrudiš malo jače. Neće, ovo ko kajganis. Možeš i mikseru. Ma kakav mikser, samo mikser još hvala. A to ako ide ovako, neće biti problem. Samo malo jače, samo malo, tako. Jao, sunce ti, pa nije lako ovim kuvaricama, majkom. Žene, kako vi radite ovo? Ajde, baš upišite u komentarima, pošto meni ovo nikako ne ide. Ja sam ko da imam dve leve ruke. A da, evo ga, pravi se penica. Aaaa, sunce, li ti poljubim? Sad ćeš ti da budeš penasto. Znaš kako ćeš da budeš penasto? Je li ovo dovoljno, penasto? Dovoljno je. Dobro, sad treba da mu roknem šećer. Čekaj, moram prvo šećer da mu roknem. Je li za sve ovim, unutra? Dobro, čekaj da ti je dovoljno. I sad sad treba da mu uradim. Da promješ. Soju. Ili skaži. Zajedno, zajedno s tim promješ. Kuku tom što bude je ove kolače, ja da mu kažem odmah. Kuku tebi, Ilijana. Dobro, ajte, ovo smo promješali. Prelazimo na prebacivanje čokolade u ovo. Čokoladu smo istopili, jaja smo sredili. Sad kaže po receptu da ubacimo kašičicu cimeta, po želji. Ti hoćeš, nećeš? Može. Hoćeš jedna? Jedna. Ne mnogo velika, kao što nećemo da pitaramo, ćeš ovako. Malo više. Dobro. Još toliko. A, to je. Štedljiva sam na cimetu, jedna nešto ne miriša. Dakle, uzmete to sve promešate. Zato vam ne treba blizu kadar, to ste vidjeli kako se radi. Ja ubit ću se što ne mogu da jedem malo. Ništa, sve smo završili. Da li ja se cijem da se usudim? Da krenemo ovo da ubacujem ovdje. Ajde vidimo kako su to devojke uradile. Postepeno i malo po malo dodajte istopljenu čokoladu u jaja. Mešajte sve vreme kako bi se čokolada hladila i kako bi se spriječili da se jaja od njene toplote skuvaju. E, ovoga se najviše plašim. Ovo danas kad sam gledala video, najviše sam se plašila od toga da mi se jaja ne skuvaju u čokoladi. Sad ja ne znam, mama, da li ja smijem da počnem ovo da radim ili ćeš ti da mi asistiraš s ove strane? Ja ću da ti asistiram. Drugari, sad pomoć Bože, da li da skuvamo jaje? Jo, majko, mama. Jo, kako bi ja sad skuvala ovu čokoladu da vidi gdje da kapirate? A, evo ga, ide, samo da bi se ne skuva jaje. Joj, joj, kukala mi majka. Kukala mi majka. Mama, šta je ovo po ivicama? Super, treba da bude. Ja se znam da je vidite što jedem, ajde, druge ruke. Jao, sunce, li ti poljubim, jao, zašto ne mogu da ti jedem? La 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 la, to ne valja, sve si meni, ti i dalje, i dalje. Dobro, ja premutim ovo. Odlično si. Ljudi, ja mutim. La, još nisam jaje skuvala, Bogu hvala. Da zbog mene pijenog te vide. Ja zna neko ovu pesmu, ljudi, ako znate pesmu ala ala ala, to ne valja, ja... Vas evo nestao, obožavam vas. Mislim da izdajem šupu. A znaš ti jednu pesmu od Marine, one poješću sve kolačiće i biću debelo. Ne, neću da, pa ja da to neću pojesti. Ali ti ćeš da ih pojedeš. Pa da ja budem debela. Pa šta da ti radi kad ti čerka i youtuberka? To je, znate, roditelji, ako će deca da vam postanu youtuberi, to su nas pojave, jel te? Kuće da vam izgleda kao magacin. Tako, mama? U prilike. To ovaj, da budete debeli, pošto oni imaju razne eksperimente sa svojim kolegama i koleginicama. Jao, ne mogu više da mutim, boli me ruka. Evo, dakle ću ja da mutim ovo. E, mi smo sad smutili čokoladu i jaja. Sad treba da dodamo brašno. Isto je, jel te, postepeno. Jedna, ajde, ajde, Liki. Isto je, jao, šta je ovo sad, majko moja? Samo polako. Jao, kukala mi majka. Ovo će da mi se smeju kad budu gledali ovo. Ja se nadam da će ovo da liči na nešto, iskreno ću kaži. La la la, to ne valja, sve si meni ti dalje i dalje. Joj joj, Miki, Miki, joj. Sve bi dušo dala, kad bi bio moj. Jo, boli me ruka.
Ja nije bre lako ovim kuvaricama, ljudi, majke mi mile. Svaka vam čast, žene. Aj valo, brate, domaćicama. Ne bi mogli budem domaćicama za tri života. Pa to znamo svi. Ne treba da nam pričaš. Pa baš ti hvala. Od mene dosta umem da spremim ja, sad imam dokumentovano da umem i kolađa, spremim od mene vala dosta za ceo život. Sad cipamo smesu u ove ovde lepotice. Jel te? Kako bi rekla ove moje žene, mislim da peć mora, ne peć može, da rerna treba da bude na 200 stepeni, napisat ću vam na ekranu. Čini mi se su tako već rekla. I peče se 7-8 minuta. Od ove smese pravite, mislim, ako hoćete možete pravite sve zajedno, a ako hoćete pravite ovim manjima, pošto mama samo jede, tako da ću mi da pravimo samo par ovih. A ostatak smese možete da zamrznete, isto na primjer u ovome ili bilo gde. I onda kad ih budete pekli sutradan ili preko sutradan, možete da, samo morate malo duže da pečete. I šta su još rekla se, kaže da ovo se služi toplo. Tako da idemo na ovo da vidite zašto se zove lava cake. Došli smo do sudnjeg momenta kad ćemo da vidimo šta smo zapravo uradili. Znači šta sam zapravo uradila, mama nije htjela mi pomaža oko pačenja kolača, jel majko, mama je lasa pačenja. Dakle, ovdje mi je spremna kamera da snimam izbliza. Da li ih vidite? Sad ćemo ovako, treba mi pomoć, mama, treba mi da mi izvučeš iz ovoga. Krema. Ajmo ovako. Je li izašlo? I skroz mi se ispeko. Okej, malo smo failovali, malo smo ga duže pekli nego što treba, ali da, uspala sam da ga ispečem, hoću da probušnimo da li jestimo. Ajde, nema šta će da kaže. Malo smo ga duže ispekli, nemajte ga pečete tako dugo, ja sam malo pretarala da ne bi bio živ. Je li dobro? Odlično. Je li dobar? Mhm. A ipak ima malo unutra, čekaj, vidim. Ima. Ja ne sam da probam, čekaj da imam izvod iznutra. Dobro, ja sam ga malo više ispekla, da se nalažemo. Tako da su moji ispali kao mafini. Ali, znači pecite ga na temperaturi od 200 stepeni i tačno 7 minuta. Nemojte slučajno 10 jer ćete ga onda ispeći ceo. Dakle, to bi bio moj izazov. Donekle nisam skroz failovala. Donekle sam uspela da ga odradim kako treba. A ja ću sutra... Ja sam izazvala Sofiju dan prije, pošto je meni jučer ripnula laptop, tako da smo malo morala da promenimo raspored. Uglavnom, ja sam se ludo zabavila, meni je bilo fenomenalno. Nadam se da sam svi ovi izazovi dopali, sve linkove ću vam ostaviti dole od svih devojaka koji su učestvovali, njihove kanale, njihove videe. A ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro, nadam se da je bilo zanimljivo. Ćao!